odličnom gošću. Ona je jedan od najuspešnijih članova streljačkog kluba Novi Sad 1790 ili 1790 i dobitnik priznanja Strelac godine koji dodeljuje Streljački savez Srbije, član senijorske reprezentacije Srbije u streljaštvu u disciplinama puškom, a od 2014. godine. Tako, danas je sa nama streljkinja Sanja Vukašinović. Sanja, dobro dan i dobrodošli u 150 minuta. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala vam na ovako lepoj najavi. Ja sam rekao da će Sanja doći sa oružjem, a oružje je očigledno taj osmeh koji je definitivno dat, koji vas krasi. Hvala. Sanja, skoro ste se vratili sa puta, ako se ne varam, tako često putujete, pretpostavljam da su takmičenje u pitanju. Gde ste poslednje bili, na kom takmičenju? Pa poslednje veliko takmičenje na kom smo bili je bilo upravo sada, eto pre dve nedelje, na sedmim svetskim vojnim igrama u Kini, u kineskom gradu Wuhan. I mislim da smo se videli na aerodromu, da smo malo popričali, ja sam sa Zoranom do duše malo pričao sa njim, sa njom sam drugar još od olimpijskih igrada, nekako sam Italija za tu našu reprezentaciju koja tako odlazi na olimpijske igre i vraća se sa medaljama. Obično, kažu, iver ne pada daleko od klade i obično deca čiji su roditelji se bavili sličnim poslom, odnosno sportom, nastavljaju dalje da se bave tim sportom. Koliko od vas je držao vazdušni pištolj ili vazdušnu pušku? Mislim da su i deda i otac u vojsci imali prilike da se susretu sa tim. Samo u vojsci? Da, ali ovako da su se bavili sa time profesionalno kao ja, ne. I dobro, i kako ste došli do toga da se bavite ovako uspešno ovim sportom? Neki moji drugarice iz osnovne škole su trenirale streljaštvo i ja sam želela da probam. I kada sam pogledala jedan prilog na TV-u vezan za pucanje, privukla me to. Pitala sam mamu da li mogu da probam, pitala sam da li imamo strelište. Ja sam tada živjela u Staroj Pazovi. Ona je rekla da ima i da mogu da probam. Otišla sam i to je bila ljubav na prvi pogled. I od tada? To je bilo to. Ljubav, da. Da. Neverovatno. Ovako, pogledajte kako to izgleda kad Sanja Vuksanović drži oružje, u stvari drži vazdušnu pušku, ali tako sam ja dobro... Vazdušna puška i mali kaliber. Mali kaliber. Na evropskim igrama zauzeli ste četvrto mesto i ostvarili ste kvotu za olimpijske igre, to mnogo znači, je li tako? Posle Zorane Arunović, Damira Mikeca i Milutina Stefanovića. Šta zapravo to znači i za vas, a šta znači i za našu reprezentaciju? Za mene je to veliki uspeh. Da kažem, to je bio onako jedan prvi veliki moment u mojej karijeri. Otišla sam na svoje prvo multisport takmičenje. Bila je šansa, postojala je samo jedna kvota koja je mogla da se uzme. Ja sam je, da tako kažem, zgrabila. Izuzetno sam ponosna na to i posle toga, eto, mogu da kažem da su se rezultati stvarno čak i popravili, iako su i pre toga bili dobri. Tako da, eto. Da se vratimo malo na Kinu, ako može, da čujemo kako je bilo u Kini. Kini je bilo jako lepo, da. Kako izgledaju u stvari te svetske vojne igre u Kini? Mi nismo znali šta da očekamo, pogotovo ja koja sam prvi put negde išla tako sa vojskom. Otišli smo tamo i bilo je onako kao mini olimpijske igre, stvarno. Organizacija, selo je podsjećalo na pravo, onako jedno multisport takmičenje. Iako, opet napomenjam, ja sam bila samo na jednom, ali drugi koji su bili, koji imaju više iskustva, su stvarno bili oduševljeni. Ja sam tamo uzela bronzu. Pored rvača Viktora i Mateja Nemeša, braće, ja sam uzela još i tu treću medalju, treću bronzu i vrlo sam ponosna na to. Da li je trenerka u početku bila odmah iz Beograda ili uniforma Vojske Srbije? Kako mislite? Pa ste otišli u uniformi ili ste... Ne, otišli smo u trenerci. U trenerci, da. U trenerci smo otišli, da, tamo smo nosili uniformu. U uniformi, to sam teo da pitan, kako to izgleda nositi uniformu? Čast, odgovornost, za mene opet kažem nešto novo. Probala sam, jako mi se dopalo, voljela bih naravno da nastavim da idem na ta takmičenja. Svidelo mi se čitava ta atmosfera tamo, tim je zaista bio jako dobar. Dobar? Da. Dobar? Da, tim je bio dobar, kvalitetan. A to je najbitnije. Da, druženje je bilo dobro. Pa da ta neka energija je pozitivna i na borilištu, jer se tako kaže, na strelištu. Da, kod nas i strelište. I na strelište i van njega da bude neka pozitivna energija, da bodrite, pretpostavljam, jedan drugi, to mnogo znači. Evo, sami ste rekli da ste sasvim slučajno videli prilog, videli ste vašu drugaricu, čuli ste vaše prijatelje, sada već kolege iz reprezentacije na televiziji i to mnogo znači da krenete njihovim stopama. Ko zna koliko još devojčica krenulo njihovim stopama, verovatno će sad neke devojčice koje sad gledaju ovu vašu priču krenuti vašim stopama. Koliko vam to znači? To je prvenstveno za mene jedna velika odgovornost. Znači mi mnogo i voljela bih, eto, ako sada neko gleda, mislim da sam ja tada gledala prvu, da je bio eksploziv u pitanju, da je bila ta emisija, bio je Damir Mikeca sa svojom ženom Melisom.
I naravno, ako neko gleda, ja bih uvek savjetovala da se svi odluče za sport, jer to je prvenstveno jedno onako dobro provođenje slobodnog vremena, dobar hobi u početku, a kasnije ako se pokaže neki talent, ako to prarasta u nešto profesionalno, to je divno. Je li teška ta puška, je li težak taj pištolj, koliko puta mora dnevno, nedeljno da se trenira, koliko se puca, koliko se provede vremena u streljanju, mene to sve interesuje. Da, ja sam, kada sam krenula, ja sam prvo imala tu neku želju kao da počnem iz pištolja, ali je za mene pištolj bio pretežak. Ja sam bila izuzetno, mislim i sad isto nisam nešto pretarano se povećala, tada stvarno sam bila mala, nisam mogla da držim taj pištolj i krenula sam sa puškom. Uglavnom svi kreću sa puškom. I jako mi se to dopalo, treniram mnogo. Sada sam trenutno u nekom onako pripremnom periodu, malo sada više odmaram dok ne krene onako pun tempo pred olimpijske igre, da. Ali mora mnogo da se trenira, naravno, kao i svakom drugom sportu. Što kažu roditelji, im se sviđa sport? Jako im se sve sviđa, jako su ponosni, da. Dečku? Nemam dečka. Ja bih reći, bez veze mi tu izletelo, prosto. Šalim se ja, naravno, mnogo ti hvala. Hvala vama. Na ovom gostovanju držimo palčeve i za Tokio i za sledeća takmičenja. Hvala. Očigledno da našu zemlju itekako ima ko da predstavlja kad je u pitanju sport i drago mi je da mi ovako maloj, maloj zemlji imamo ovako vrsne i fantastične sportiste. Mnogo vam hvala. Hvala.